moj današnji gost vodi se onom čuvenom, za veliki uspeh moraš da radiš naporno, mnogo i jako. Mi smo radili intervju pre 2 godine, tačno u decembru mesecu, i ajde nek to bude nekde sa tradicija da se dogovorimo da ćemo svakog decembra, ali svake 2 godine, raditi intervju i sumirati godinu, to jest te 2 godine za njim, na moje veliko zadovoljstvo, moj drug, prijatelj, fotograf Dušan Petrović. Dobro ti meni došao. Bolje te našao, ovako da bude ovako zvanično, znaš, da se dogovorimo da bude na 2 godine, i baš ti malo pre kada si mi rekao da je prošlo 2 godine, onako dok smo se pripremali, krenuo sam da se vraćam unazad kao kakvi smo bili tad, šta se dešava sad, i mislim da smo baš dobrim putem nastavili i išli. Jesmo. I to je ono što sam rekao na početku kao uvod, za veliki uspeh potrebno je da radiš mnogo, naporno i jako, od sedenja kući i spijanja kafe, nema ništa. Nema ništa, nema ništa. Vidi, volim i ja da sedim kod kući, volim i ja da pijem kafu. I negde čak i smatram, znaš šta, non stop se preispitujemo, kao da li su ovo pravilni koraci, da li je to tako, da li može malo drugačije, da li može malo lakše. Verovatno može, verovatno neko ume. Ja sam shvatio da ja ne umem i shvatio sam da stvarno je to neki moj put i neki moj savjet svakom. Znaš, mislim da stvarno to koliko se mi, kad kažem mi, znaš na koga sve mislim, koliko se cijemo, trudimo i radimo, stvarno kada dođe taj uspjeh i ti rezultati, stvarno više nisam iznenađen, nego sam uzmano, to je stvarno i zasluženo s obzirom na količinu posla i posvećenog vremena tome. Tačno. Iskreno. Ajde sad ovako, ajde. Da ja kažem, dobro ti nama došao u Chit Chat, ili dobro mi tebi došli u novi prostor Studija 22. Da. I znaš šta mogu ti reći odmah? Ja znam da je tebe energija važna. Preneo si mnogo lepu energiju, uneo novu energiju u ovaj studio, prostor odiše baš jednim finim raspoloženjem, boje, toplo je, i baš da se čovek osjeća kao kod kuće. Hvala ti mnogo, mnogo mi znači da to čujem posebno od tebe, i nekako meni je to bilo najbitnije. Prošli prostor, uvek kada su se ljudi onako peli za one stepenice, prvi komentar je bio, wow, što je dobra energija. I onda kada smo izlazili iz njega, meni je jako bilo bitno da nađemo nešto drugo što će da odiše takvom istom energijom. I onda kada smo došli ovde, kada smo sredili ovaj prostor, shvatio sam u stvari da smo mi energija. Tačno. I da u stvari je to jako bitno, i nekako ljudi neki koji dođu, koji su bili u prošlom, pa se zbune, koji možda nemaju takvu moć opačnje, kažu, pa čekaj, jel ovo nije isti studio, kao, jako mi je slično. Ja kažem, jeste, i to je bila poenta, samo da bude unapređeno, da bude update-ovano, možemo Tačno. Tako da kažemo. Ulaziš u ovaj prazan prostor ovde, šta ti prvo kroz glavu prolazi? E, ovo ću prvo da uradim. Šta ti je prvo bilo ono, znaš, kao, osim te energije koju ćeš poneti u tim svojim koferima za sobom, šta je bilo ono prvo kad si ovde ušao i rekao, wow, ovaj prostor uzmem zbog toga i toga? Svetlo, prostranstvo, parking, a kao sve je broj jedan, jer mi je stvarno sve to na nekom prvom mestu. I nekako lokacija, jer smo mi jako blizu prošlog studija, ja jako blizu živim, i nekako sam se navikao na ovaj deo grada. I jako mi je bitno bilo da mi posao i kuća, iako sam ovde skoro bukvalno kao da mi je ovo druga kuća, da budu blizu, iz razloga što je Beograd postao posljednjih, sigurno ne mogu da kažem par godina, nego već sad i mnogo više godina, postao je nemoguć u smislu saobraćaja, i to možete da se svi ovde složite, i nekako da mi sad studiramo na nekom drugom delu grada, mislim da to ne bi moglo da funkcioniše. Tako da, eto, imalo je više nekih faktora koji su tu odlučili, i moram da ti priznam, ja sam ovaj prostor stalno gledao, kada sam prolazio, jer živim na ovu stranu, ali nikad za ovaj prostor nije izašao nikakav oglas, nikakav kontakt, ovo ništa. I, naravno, moja majka, koja je detektiv, je poslala link, kao što je iza stana, kao što je stan našla, i sve što je poslala mi link, i kaže, vidi, ja sam odmah iz tog momenta zvao, i mi smo uveče već imali sve dogovoreno i plaćeno, jer sam hteo. Kada sam ušao, to je bio sam upozorno, to je to. Jer mi je nekako jako bitno, znaš šta, provodim ovde mnogo više vremena čak nego kod kuće. I nekako mi je stvarno bilo bitno da ovo bude prostor u kome ćemo da se osjećamo prijatno, i prostor iz kog nećemo želeti da pobegnemo. I hteo sam da bude, pošto su obično svi studiji u nekim starijim zgradama, sa nekom malo drugačijom, ne mogu kažem arhitekturom, ali nekako idu na taj industrijski stil. Ja sam hteo da bude nešto
sad ću da zvučim baš plastično, ali lepo, čisto, uredno i prijetno. Cozy and comfort. Da, da, tako da, ajde, eto, da eto tako, da, neka bude. Jutro si do 4 bio ovde. Da. Non stop, turbo godine iza tebe, ne vidi se. Ovaj, ti si profesionalac, ti si to fino pokrio sve da se umor ne vidi. Tako je. 2023. turbo godina za tebe. Ne mogu reći godina uspona, jer ti za sebe stvarno imaš 12 godina rada, 10 godina već si u Beogradu. To je jedna cela decenija, je li tako? Jeste. Prošle su godine, da, to tako kad kažeš. Prošle su te godine kao bio si uspon, sad si tu na vrhu. E, ajde, to me zanima. Da li je teško održavati taj balans kad si u vrhu modne fotografije i kad si ono kao već ime i brend? Vidi ovako, prvo hvala ti. Ja nikad ne mogu da, za sebe da ja kažem ja sam na vrhu, ja sam ovo, ja sam ono i jako mi je drago da, da, to, ja da, da to čujem, ali je neosporno da, da sam tu, jer mislim to govori rad. I nekako malo pre nego što su upalile kamere, ono što smo pričali, ja kažem, što sam stariji, sve me više zanima samo moj napredak u poslu. Ni brojke na mrežama, ni moji govori i hvalospevi o samom sebi, to me ništa ne zanima. Meni je bitan rezultat. Kao kod mene, tako i kod nekog drugog. Ti kad mi daš rezultat, ja kažem, aha, znači ti imaš pokriće za nešto. I nekako... Da li je teško ostati? Apsolutno je teško, preteško, čak možda i najteže. Mislim da mi je dolazak do nekog vrha bio ovakav, a da je to održavanje ovde jako teško, ali mi je mnogo drago. Skoro smo bili na nekom snimanju, sad ću da malo hvalim sebe, ali znaš šta, nikad nisam u životu hvalio sebe i uvijek mi je bilo glupo, ali sam onda shvatio zašto da to ne uradim i zašto da nešto ne kažem lepo i o sebi. Skoro smo bili na nekom snimanju, skoro, to može da bude i ovog proleća, meni je vreme malo čudna stvar. I neko je rekao, čoče, kao ti nemaš, kao moment, kao up, pa te nema meseci, pa kao, nego ti konstantno si tu da, i kao sve što se radi, ti ga radiš, znaš, kao ono. I nekako stvarno, eto, trudim se da to održim, ali ne nekom, kako bi ti rekao, nikakvim nekim drugim tehnikama, sem time da mi kampanja bude dobra, pa da me neko drugi pozove opet, jer veruje da kad ja budem sliku tu kampanju, da će to da bukne. I da ti budeš bolji od sebe, to svakog puta, prego što smo uključili kamere, pokazao sam jednu kampanju koju si radio, sliku od prošle godine, sliku od ove. Da. Ja se izvinjavam. I kažeš, vidiš koliko sam napredovao za godinu dana. Da. To mi je negde, u stvari, baš me, na primjer, tu kampanju kad smo radili, ja sam stavio prošlu godinu tu fotku koja mi je prošle godine bila tipa najbolja fotografija ikada na svijetu, nikad bolju nisam napravio, sebi ja u svojoj glavi. I kada smo stavili sad ovu novu, baš se vidi napredak i u stvari mene to najviše radi. Šta ti kažeš u tom momentu sebi, wow, svaka ti čas, jesi se potapšeš po radu? Da, da. Kažeš, bravo Dušane, znaš što te to pitam? Kaže, zahvalan sam onima koji su me ismejavali, dali su mi motivaciju. Da. Vidi, to za dete u uzrastu, u tom pubertetu, je nestabilno. Znaš, kako će da se, kako će da se, ovo je sve uživo. Ovo je sve uživo, aparat se čisti, ja se izvinjavam, tako da, ali dobro, evo ga. Ovaj, da, dečko u tom uzrastu, u pubertetu, znaš, da mu neko, ovaj, da ga neko ismejava zbog želja i zbog nečega u čemu želi da se ostvari i pokaže, ovaj, vrlo je nestabilna teritorija. Ne bi to osnažilo i ojačalo? Da, ja negde volim da kažem da sam stvarno zahvalan tom periodu života i tim ljudima. I kao, ne mogu da kažem, volio bi da svako to ima, jer ne radi svakog to na isti način, znači, kao što si to upravo rekao, ali mene radi. I mene i dan danas, evo, mene, ja sam, skoro smo imali neku situaciju gde je neko nešto prokomentarisao. Mene to nije odradilo na bes, mene to nije odradilo da ja uđem u raspravu, mene to odradilo da dođem u studiju i da napravimo, tipa, strašan editorial. U smislu, jer stvarno nekako, opet se vraćam na te rezultate, ti ljudima kad to jednostavno ako staviš, ne mogu da ti kažu ništa. I nekako, stvarno, ja kao klinac mogu da kažem da me definitivno to je nešto što je imalo veliki, veliki, veliki udeo u mom nekom... U tvojoj borbi. U mojoj borbi, jer ja, znaš, ja sam vagovan u horoskopu i sad taj uvan, ja, znaš, svi meni kažemo, dobro, ti si vaga malo tog poposla, ti si ovčina onako rogata i nekako ja sam stvarno tvrdoglav i ja moram da izguram svoje, pa makar
i crkva. Tako da nekako mislim da je ta kombinacija svega zajedno bila jako dobra. Jeste, i ti stvarno možeš biti dobra motivacija mladima i samo ovaj tvoj govor i to priznanje, znaš, jer ne, neće svako da prizna. Znaš, je, zezali su me, osporavali su me, ti si rekao i kad si došao u Beograd, da su ti mnoga vrata bila zatvorena i da si morao da se boriš sam za sebe, ali to je negde najslađa pobeda. Meni je to negde ta satisfakcija koju imaš nakon, nakon svega toga i sad kad sa svim tim ljudima sedim i mogu da kažem, evo sad sledeće godine punim 30, znači ja više nisam nikakav klinac. Tačno. I dobio sam na nekoj snazi da ja i tim ljudima sad kroz šalu kažem, me sećaš kad si, znaš, u smislu nemam problem da kažem i nekako smatram da stvarno moj put je bio i ole malo drugačiji da se ne bi desilo ništa od ovog. Ali te nekako... to nekad poljuljalo. Jesi za tih, evo, 10 godina, znači to je jedna cijela decenija u Beogradu. Da. Da li ti se desilo da si rekao sebi što mi ovo trebalo, da si možda želao da odustaneš ili ne? Vizionar si uvek bio. Znam i te bordove koje si pravio, kakav će i stan da ti bude, kakav će i studio da ti bude, ispravim ako grešim. Uvek si imao viziju kako, zašto i... Meni nikad nije padalo na pamet da odustanem. Meni stvarno nikada... Znaš, kad mi je padalo, ne na pamet da odustanem, ali kada sam onako bio polulenj. Kada je sve išlo lagano i glatko. Jer ja tako nisam navikao. Ja sam pre 100 godina izjavio negde da je moja zona komfora kad sam van zone komfora. I nekako stvarno, kako idu godine, tako to stvarno ima bukvalno poente što sam rekao. Ja sam iz prošlog studija, to ti nisam ni rekao, ja sam iz prošlog studija izašao bez da sam našao novi prostor. Ja sam u jedan dan došao i rekao, prerastao sam, nije mi to, ne mogu više ovde. I zvao sam čoveka od kog tu zgradu smo. Nedelje, ja kažem, od sledećeg meseca nismo tu. Bez obzira na posledice. Nisam imao, ne, ja sam samo, jer, ja opet sad, Bože, ne volim te materijalne stvari, ali baš je dobar primer. Kada sam krenuo da, sa izgradnjom kuće i bazena i svega tamo, ja sam imao ušteđevinu za pola bazena. Ja sam krenuo i svi koji su ti normalni. Ja kažem, ljudi, krećemo, sve što krene mora da se završi. Ako izađemo iz novog prostora, naći ćemo drugi prostor. Ako ostanemo u starom prostoru i kukamo kako nam je dosadno i ne pomeramo se sa one garniture, neće se desiti apsolutno ništa. I sećamo se svi procesa od one rupe, iskopane za bazen, i cijelog procesa se sećamo od korone. Ti se odlučio da kod svoje kuće napraviš sebi u Kragujevcu prostor, jer u doba korone si tamo najviše vremena provodio. Da. I najveći luksuz je da imaš nešto kada možeš da pobigneš iz Beograda, iz ove gužve, u svoju mirnu luku. Jeste, jeste. Moram da priznam, nažalost, sad zbog toliko obaveza nisam bežao baš puno. ali evo sad za praznike idemo i nekako stvarno mi je tamo, mislim, pričao sam to 100 puta da sad ne ponavljam, ali stvarno mi je tamo nekako baš... Sigurno. A tvoja mirna nekako, luka. Da. E, a reci mi to, da li od problema, kad imaš nekih životnih problema, poslovnih, voliš da pobegneš svojoj kući, nekako, znaš, roditelji te prigrle i kad si u najvećim problemima i nekako se najbezbrižnije osjećaš kad odeš kući. Ja moram da kažem, prvo meni je najbitnija podrška i imao sam sreću da sam to kroz ceo život imao i u podršku... majke, porodice, podršku mojih najbližih prijatelja, sad podršku u partnerskom odnosu, podršku u poslovnom odnosu, to kad kažem na to, mislim na ceo ovaj naš mali tim ovde, i nekako toga mi stvarno nikad nije manjkalo. Kako se susrećem sa problemom, ne bežim, ne odem da me neko prigli, nego ja prvo rešim. Ne može kod mene da nešto bude nerešeno. Jel da? Ne, ja bi pre crkao. Mi ako ne uradimo to odmah, onda bolje ni da ga ne radimo ili da ga ne rešamo. Tako da, kako zove, meni je jako bitno i u raspravama mi je bitno da... Da odmah rešiš da se, i to odmah da se ništa ne gura pod tepih. Da, ne mogu uopšte da ja to izdržim. Da kao nastavim dalje sa životom, a da kao nešto nije rešeno. E, počela sam emisiju, ali nisam te pitao pitanje koje sam želao. Ajde. 2023. A turbo godina, da li voliš da sumiraš godinu iza sebe? Jel stavljaš na papir ono kao, aha, ovo su mi bile greške, neću ih više ponavljati, uspehe ću da proslavim, hoću da ih nadogradim.
Vidi ovako, toliko malo vremena, nažalost, imamo da procesuiramo sve što nam se dešava i nekako smatram da nam je to, ne mogu da kažem ni mana, ali da je u nekom momentu problem, jer toliko nam se, hvala Bogu, lepih i velikih stvari dešava, koje smo mi normalizovali i koje smo toliko smanjili, u smislu, naprimjer, jedan projekat ovog meseca koji je bio, bi nekom bio projekat godine i pričao bi o tome mesecima i možda bi napravio karijeru od toga. U smislu, kad kažem karijeru, to bi bilo na mrežama, to bi bilo i videa i dokumentaraca i svega. A nama je to tipa jedan od projekata nedeljno. I nekako smatram da nam je potrebno vreme za to i nekako je to vreme uvek nama na kraju godine. I nekako ja volim na kraju godine da spojim, iako bi to oduzimao puno vremena, tipa best of momente iz života i best of momente iz fotografije. Svake godine na kraju, kada spajam to, na primjer, što sam radio od fotografije, uvijek se šokiram koliko je stvari bilo. Kad ja vidim sve te ljude na svim tim lokacijama, ja kažem, čoveče, ti si na svim tim lokacijama bio, ti si svim tim ljudima pričao, popio kafu, koliko je to kao stvari. Tako da volim da sumiram. Mislim da smo dosta naučili, opet se pričamo u množini, jer nas stvarno gledam kao tim, dosta to smo je, toga... To je, ajmo da ih nabrojimo, to je Neda. To je Neda, to je Ema, to je Pave. Znači, to i je... I vas četvoro, znači tim. Mi smo tu, da, i nekako smo stvarno se srodili u svakom mogućem segmentu. I nekako stvarno smatram da je možda 2023. bila čak i najveća godina lekcija. Jel da? Da. I jedna od mojih većih godina, jedna od godina gde sam možda najviše sazreo. Jel da? Da sam shvatio šta želim, šta ne želim, na koji način hoću, na koji način neću. I mnogo se radim 2024. Jel da? Jer smatram da je sve ovo, tipa, baš nisam to tako nikad izgovorio. Uvijek kao kažeš, sledeća godina biće odlična, daćemo sve sebe. Sad sam nekako gotovo siguran. Jer nekako znam... Sve tačno, si bio siguran kroz život. U sve sam bio siguran. Čuveni Peugeot 206, da. Kutija koju si držao tu od cipela sa strane, da. I zamišljao si da ćeš imati jedno bolje vozilo jednog da. Dana, i taj stan, i taj studio, i sve je krenulo od fotoaparata koji ste kupili u jednom objektu, aj sad nećemo da... Kako da, si da, sve da, pamtiš, čoveče! Vidiš kako sve znam. Da, sve je krenulo... Ajde, da, izvini, prekidam. Od tog fotoaparata koji ste kupili na rate, i evo te, gde si sad? I apsolutno sam i tad, kad smo otišli da kupimo taj fotoaparat, ja znao da će se ovo sve desiti. I da će da sve ovo bude. I nekako, kako bi ti rekao, više kad se dese ti veliki uspesi, čak više nisam, kao wow, nego, tipa, budem u zonu, okej, radio sam i znala sam da će do ovoga doći. Izvini. I nekako ništa. Kolika je ta zahvalnost unutrašnja bitna? Najbitnije možda. I najbitnije je da stvarno shvatiš da kad je stvarno sve dobro, skoro nešto bilo, razgovarao sam s jednom osobom, nebitno. Čuli smo se i on me kaže, halo. Ja kažem, što je bilo? Pa ništa. Ja kažem, pa je sve okej? Pa jest. Pa zašto halo? Kaži halo, sve je super, znaš, jer smo mi kao ljudi navikli da mi nešto non-stop kukamo i da smo non-stop kao... I da nas sažaljevaju non-stop. Da, i nekako i to... stvarno, evo, posle svih ovih godina, ja kad sam kažem, ako smo mi zdravi, sve drugo je stvarno, imali smo pre 3 dana neku situaciju, neki auto je crkao, nešto do sve, ja kažem, okej, ali sve će to da se... Teo sam da opsujem. Ebeš auto. Bipuj me. Znaš kao, sad je stvarno bitno da smo zdravi i da smo u glavi čitavi i normalni. A znaš kakva je ludnica i kako je... Ali uspevaš u tome. E, hoću sad da mi kažeš Kragujevac, Zagreb, Beograd, pa da uvedem specijalnu gošću u emisiju. Ja kažem, šalim se ovako, Kragujevac, Zagreb, Beograd. Ja kažem, pred sam kukao, jaj... Rastrgan sam Beograd i Kragujevac. Non stop sam na relaciji Beograd i Kragujevac. E, sad trebalo smo dodali, ti još nešto sad da smo dodali i drugu državu, sad smo dodali i Zagreb i nekako, kada smo krenuli da se zabavljamo, bili smo znamo, ma šta je to, 3,5 sata, 4, stalno ćemo vidimo tamo, vamo, sad smo bukvalno kao baba i deda neki. I zašto? Toliko nas taj, pa umori put, iscrpi put. I nekako kada smo... Ajde, sad kad ona bude ušla, pa ćemo da pričamo pa o tome. Pa zašto si najavio već gošću? Ništa, onda ti si... Pa rekao si, pa ti si rekao Zagreb, ti si rekao sam Zagreb, ja a ko može da bude drugi Zagreb? Ajde. Pa imaš Pave tvog druga, možda i on. On je iz Splita. A on je iz Splita. Aha, ja, Dalmatinac, da. On je tu iza kamere. Ništa, dajmo Emu da uvedemo. Onda ajde, hoćeš ti da je najviš? Hoću. Ajde.
Ajde, ajde, ajde. Zvoli slobodno, uđi, dobro ti pa, došla u Chit Chat. Pa dobar dan, dobar dan. Kako si, Ema? Ajde, dobro ti došla u Chit Chat meni. Hvala, hvala. Kako si? Dobro sam, dobro. Vreme hvala. Praznika, decembar, spremate se, idete ovaj, za praznike u Zagreb, jel da? Jedva čekamo. Evo, sad gledamo kako brže bolje završiti sve obaveze koje imamo, da krenemo danas, navečer ili čak sutra. I da se odmorimo, da smo sa svojima, da jedemo i spavamo. Jel traje još advent u Zagrebu? Traje. Hoćete da... Uhvatit ćemo ga malo. Moramo, jel da. Znaš moramo da, ćemo... da odemo, da. Barem jednu večer samo da odemo popit kuhano vino i to je to. I to je to. Znači, pa divno vreme. I zar nije bitna ta podrška, rekao si, jako je važna podrška, ljudi koji te okružuju, tvog tima, koliko je tebi bitna njena podrška? Apsolutno najbitnije sad u ovom momentu i nekako stvarno... mi je na kraju dana mnogo drago što smo u istom poslu. I stvarno smatram da je drugačije. Ne bi moglo da ništa funkcioniše, jer je stvarno posao jako specifičan. Točno. I ne može da razume svako. I ne može. Ko nema razumevanje za posao... Ko ne može, da. Tako da... ovaj, ne može ga ne razumeti. Ema, šta radiš u Beogradu, osim što pomažeš Dušanu? Ovaj, ajmo, kako ste se vi upoznali? To možda sve zanima najviše. Ja. Ajde, kako je to delovalo? Hoćeš, ti hoćeš, ja. Hoću. Boga evo je i Neda. Znači, ceo Neda. Tim ovde nije od kuda. Bez Nede ništa. Znači, da. Da. Ovaj, jako je čudno naša veza, zato jer se mi... to jest, Instagram je jako čudna stvar, jer ti kad nekog pratiš na Instagramu, imaš osjećaj kao da ga poznaješ već jako dugo. Tačno. I tako uvijek ja kad dođem na neki event, odmah se grliš sa svima, jer ako pratiš nekog, znaš šta je radio jučer, znaš gdje je bio danas, znaš kako je, znaš je li umoran, je li putovao, šta je radio. Tako da, Dušan i ja se na Instagramu smo se pratili baš dugo. Pa baš dugo, sigurno, 2018. 17, da, 18. Tako da, mi smo se praktički preko Instagrama znali baš dugo. A kad je to kliknulo između vas dvoje? E, upravo se, hoćeš sad, ajde, hoćeš da ja nastavim, ajde. Sve jedno, pa ne. Vi ste tim, vi ćete da ste raspodelite. Fascinantno mi je to i to stalno pričamo, mi se toliko dugo znamo, meni nikad u životu nije palo na... Ja nju nikad u životu nisam pogledao, bio... na takav način pre. Ja sam i pratio isto, tako, mislim, dobro, ja sam uvijek zgodan, šalim se. Kako zove, ne, ali hoću kažem, znaš, kao, pratio sam i YouTube vide, jednostavno smo se znali i nekako je to bilo leto 2022. Tako, neki kraj maja, početak juna. Imali smo jedno zajedničko putovanje gde smo otišli. Da, i nekako kao smo se tu, da, bukvalno kao svi iz posla. I nekako tu je, ali toliko spontano bilo da ja ne mogu uopšte da kao... I kad kažu, dođe kad se najmanje očekuješ... Apsolutno, dođe kad se najmanje očekuješ. Tipa, toliko točno, jer mene da je neko na početku tog ljetovanja pitao, ja bih rekla ljudi, da ne, da li ste normalni? Znači, na kraju pameti nikom od nas nije bilo i... Da. I kliknuli ste. Ja moram samo da ti kažem, moja drugarica Anđela, astrološkinja, ona je meni 2021. rekla, kaže, tebi će žena da bude osoba iz posla, koju ti jako dugo znaš, ali niste sad u kontaktu, 2021. Kako da je, s nama nismo u kontaktu. Ja kažem, pa, ne, svakom, ne, ali kao, ja kažem, i čekaj, sad to znači koju god devojku da upoznam, ta nije ta, kao, jer je jedna šano, jer sam ja toliko mozgao. Jesi zaboravio u tom momentu? Apsolutno sam, apsolutno sam zaboravio i to nas je, tipa, ona podsjetila. Bilo i meni je to bilo onako mind-blowing, znaš, kao, da se, kako se te neke stvari stvarno nameštaju i znaju, tako da... Ne. Ema, kako je tebi ovaj, kako si podnela taj prelazak iz Zagreba u Beograd, non-stop si na točkovima? Po vašim Instagramima možemo da vidimo da non-stop putujete, Zagreb, Beograd, non-stop ste na točkovima, non-stop ste u poslu. Non-stop. Kako ti je prijelo to odvajanje iz mirnog Zagreba i onda dođeš ovde u Beograd? Kaotičan i veliki, veći. Prvo, Beograd je puno veći grad od Zagreba, puno više ima događanja, puno više je cijeli zauzet konstantno sa neka događanja, neka zbivanja. Baš imamo neki dan, prošli put kad smo dolazili u Beograd, ulazili smo u grad i kaže Dušan, kako je tebi sad kad uđeš tu? Jesi osjećaš kao da si došla na svoje ili ti je... Ja kažem, pa evo sad mi je već kao da sam došla na svoje. Jel da, znači navikla si se. Da, navikla sam, ja kažem, bolje poznajem beogradske ulice nego zagrebačke. A nije valjda. Je, znaš zašto? Zato jer tu kad sam došla nisam znala ništa i onda sam se toliko trudila i fokusirala da sve zapamtim, da upamtim, da se znam se nalazi gdje koji dio grada, gdje koja ulica, gdje se šta nalazi, da se toliko sad dobro već orijentiram. Bolje nego ja znam neke ulice. Jel da? Apsolutno, znači. Kaže, treba da
ja sveneš ovde levu, ja kao, ja kažem, kako ti znaš? Kao, pa znam, tu si imao snimanja nekih, pričao si mi za nešto. Ja kažem, Bože, kako pamtiš? Mm. Tako da stvarno pamti. Ja kažem, ne možeš čuk da te prevari, znači... Nema zezanja, nema. A kad ti nedostaje Zagreb, šta ti nedostaje u Zagrebu i onda pobegneš na par dana pa, sa Dušanom? Pa, znaš šta, meni najviše kod Zagreba fali ta moja obitelj, jer sam ja navikla da su mi svi jako blizu. I ja, cijeli život, meni su svi u Zagrebu. I cijeli život sam bila na 15-20 minuta od svojih. Svi smo tu, znaš, uvijek je u nedelju bio ručak. Evo, iskreno, taj dio mi najviše je bio čudan u početku. I sad, kad mi fali, fali mi taj dio. I jedva čekam, uvijek kažem, daj da pogodimo vikend kad mi je i tata doma, pa da smo tu opet svi zajedno. A imam tu sreću da mi je posao, što se tiče društvenih mreža, jako fleksibilan. Mm. Tako da mogu raditi i ovdje, mogu raditi i tamo. Tako da taj dio posla stvarno nije ispaštao, da pače, mislim da je još sad bolje jer imam i publiku odavde. Tako da, eto, taj dio možda sa obitelji, ali opet kažem, koliko god je daleko, 4 sata, opet je blizu, jer možemo sjeti u auto. Nedavno ste dobili nagradu, jedno i drugo, na jednoj prestižnoj, na jednom prestižnom, kako da nazovem, festival, šta je to? Dodala, ceremonija. Pa to je dodala, da, eto, mogu da kažem tako. Na toj ceremoniji, koliko je, ajde ti, Ema mi kaže, koliko je teško zadovoljiti publiku i jednog i drugog podneblja? Koliko je, ajde, znamo svi da je ta inspiracija važna i da non stop ide na viru. Koliko je teško zadovoljiti Pa, znaš šta, ja, meni će iduće godine biti 10 godina kako se bavim ovim poslom i to je baš jako dugo. Ja sad kažem, uopće kad izgovorim to ovako, nezamislivo mi je da sam ja prije 10 godina počela to sve radit. I ja imam jako veliku sreću što su mene ljudi počeli tad pratiti. Mm-hmm. I publika kako sam rasla ja, odrastala, išla kroz srednju školu, pa na faks, pa sad posao, pa selidba, pa sve, su oni išli sa mnom. Mm-hmm. Tako da moja publika, bi ja rekla, za mene je jako specifična i oni mene stvarno nekako znaju, tako da nije ih toliko, ajmo reći, teško zadovoljiti jer smo dugo u ovom svemu, ajmo reći, zajedno. Tako da to i nikad nisam imala, na primjer, nikakve neugodne iskustva što se tiče nove publike koja je ovdje iz Srbije. Mm-hmm. Da pače, ja često puta znam staviti, našla sam ovo ovdje, ovo imate kupiti tu. I svi kažu, jao, top, hvala, Dima. Tako da nekako smo... Da. Često na Instagramu objavljujete dijelove iz privatnog života. Da li vam se desi da ste nekad i previše dali? Jer publika non stop čim vas nema, odmah gde ste, nema vas dugo, ne objavljujete i to. Da li vam čini se da dajete malo i previše? Hoćeš ti kažem nešto, ja smatram da šta drugi rade, iskreno, pa mislim, ja ne mogu, ja više, valjda ovo ide s godinama, ali stvarno kao šta drugi rade i šta drugi pišu, šta drugi kače, na koji način, ja mislim da to što mi okačimo zajedničku sliku nije apsolutno ništa, znaš, i nekako stvarno smatram da možda mi je, to je možda za 2024. to je možda za neki cilj, da čak još više dajemo. Da još više dajemo. U smislu, ali ne da dajemo, znaš, u kom smislu, da se stvarno vidi taj behind the scenes stvarno ovog ludog života. Znaš, na koji način funkcioniše šta i kako se radi. I nekako ja čak ovo znam da kažem nekad, ovo tako ja kažem, jo Bože, zaređalo se, imamo 5 zajedničkih fotki sad kod mene na Instagramu, pomisli ljudi da se kao ništa drugo ne radi. Ali izvini, to je moj život. Ja ne mogu da kačim sad sliku sa kraljicom Elizabetom kad ne provodim vreme. Bože me oprosti, žena. Ali razumeš šta hoću da ti kažem. Znači, to je moj život. Ja ću da stalno kačim studio, stalno ću kačiti Emu, Ema mene, Nedu, Pavu. Mislim, to je nekako jednostavno uvek sve što sam radio, što sam kačio, je bilo realno u tom datom trenutku. Tako da smatram da šta drugi rade... Ne zanima te. Ne da me ne zanima, pratim ljude i volim, ja volim puno mojih kolega i sve to, ali hoću kažem, šta drugi rade, mislim da to što mi okačimo neku zajedničku fotku i tako nešto, je apsolutno ništa. Čak, mislim da smo poslovno čak mogli mnogo više da iskoristimo, a nismo. Tačno. Da. Koliko savjetujete jedno drugo, toliko i kritikujete, pretpostavljam. Da. Jel dođe nekad do sukoba mišljenja? Dođe. Od Eme bi voleo da čujem. Apsolutno dođe. Sad sam čula, malo sam vas prisluškivala kad ste pričali, pa je rekao da voli riješiti problem u momentu. A ja sam, na primjer, osoba koja bi to riješila malo kasnije kad se smirimo. Jel da, kad se slegne. Da, jer ne volim... to raditi kad su još emocije jako tako
nabrijane, ili kako da se izrazim. I, na primjer, tu smo, eto, različiti. Ima, naravno, jako puno stvari, ali opet na kraju dana stvarno sjednemo, kažemo, e, ja mislim to i to, ti misliš to i to, ne moramo se uvijek u svemu 100% slagati, samo je bitno da se razumijemo zašto ti tako razmišljaš, ja ovako razmišljam, i srećam da su to sve neke male sitnice, ne su to neke životni da, veliki to. Problemi, hvala Bogu, oko kojih su neke nesuglasice, ali dogod se samo razumijemo, ja naravno da ne može dušno uvijek imati isto mišljenje koje ja. Tačno. Da, ja nisam upoznala još osobu koja ima isto mišljenje za sve na svijetu kao ja i meni je to skroz okej. Okay. I zbog tih nekih razlika, znaš, možemo se upotpuniti, znaš, on nešto misli drugačije, ja mislim drugačije, ajmo vidjeti šta je. A u postu kad su tvoji projekti u pitanju, koliko slušaš njegove savete? Pa slušam, pogotovo kad je za fotkanje i te neke stvari što se tiče te vrste, baš naravno da slušam i pokušavam ne gurat se uopće u taj dio. Ja mogu reći neku svoju kreativu i kako sam ja to zamislila, a to kako će on to izvest, puštam njega jer mislim da sigurno zna puno bolje od mene. A ona kad ti daje savete, deli, jel, tu ste, jel da? Da delite savete, koliko poslušaš? Ja apsolutno slušam, ali stvarno, mislim, vidiš da ne sjedim ovdje u trenerci i ovim Air Maxicama, nego vidiš da sam kao... Sredili ste se. Šalim se, ne, tako da slušam. Ja kad bi slušao, apsolutno šalim se, ne, ali stvarno se upotpunjujemo i dopunjujemo i što se tiče posla i što se tiče prirodnog života, ali ovo da se sad nadovežem na ono prvo što je rekla, ja volim da se razgovara i da se priča. Ja ne volim da se nešto prećuti i da sad neko ne zna zašto je neko ljut na nekog ili zašto mu nešto... Ja volim, ej, meni smeta to. Ne volim kad ti to tako... I tako isto ja jako cenim kad neko drugi, ne mora da bude sad ona, nego u bilo kakvom odnosu mi kaže nešto što mu smeta, joj smeta kod mene. Tako kako je to super čuti. Ja imam jedno malo iznenađenje za vas. Vi ćete, ja mogu kolegu Pave, ili Pavu, kako to? Pavu. Pavu, da pozovem da donese mi laptop. Ja ovo stvarno ne znam šta je. Ne znaš šta, pa kako? Ne znam, ja. On jedini zna šta je. Imam jednu poruku za tebe, ovaj AIZM-u video. Ne, ne, još ti ne okreći im da vide. Znači, s ove strane prvo. Dobro. E, stavi ovde. Jel vi snimate? Jel pušteno od početka? Jel to na mestu? Jeste. E, pa će to biti na... Ja ludim. Ćao, sine. Iznenađenje, ili da? Evo, dogovorila sam se sa Nemanjom da se uključim malo u ovaj njegov podcast. Da te pozdravim, da ti kažem da te mnogo volim, da sam ponosna na tebe, što ti to naravno i znaš, ja ti to svakodnevno i pričam. Samo bih htjela da se malo sljedeće godine malo bolje organizuješ, da naučiš da kažeš ne, da ostaviš malo vremena da uživaš u svim ovim lepim stvarima koje ti se dešavaju, da možeš malo i da ih proživiš, a ne samo da trčiš sa jednog mesta na drugi, to na drugo, i ovaj, da se ti i Ema, da ti i Ema malo živite život mladih, da izlazite, da se zabavljate, da se odmarate, da se volite, a ne samo da radite. Ljubim vas i volim. Pozdravljam sve. Ćao. Top je ona, ja! Ti pa stvarno ovo nisam znao. Kako se to izvrtio? Evo, desilo. Hvala ti puno. Se ovo sad desilo, a? Ne, znam ja ništa. Znači, ne znam ništa. Jao, Bože, Dixi legenda. To je on, na primjer, to sam od nje pokupio. Viš da ona kaže, volim vas, ponosno sam, ali slušaj, to i to. I nekako to. Mislim da stvarno... Mama Bilje i ja smo se juče čuli, ona je meni snimila ovaj video. Ja, ludi. Rekla je da neće nikom da otkrije. Nije da mi ništa rekla. Ništa mi je rekla. E, ovaj... Jesi se iznenadio? Jesam, iskreno sam se iznenadio. Šta je problem to što ona kaže? Zašto ne živite, ne uživate, ne njena, putujete? To je njena najveća kritika. To je njena najveća kritika i nekako ja nju kada ja jao, majko, dogovorili smo taj posao, mnogo bit će na tim billboardima, plaćeno je toliko. Ona kaže, raduje se, ali vidim da kaže joj, jer zna koliko nas čeka puno obaveza oko toga. I nekako, kao što sam ti rekao na početku, šta mi je...
šta nam je problem, što ne procesuiramo ništa, mm-hmm. nego se samo delegira. Ja, na primjer, imam problem što ja nisam okačio kampanje na Instagram iz aprila i maja, koje su bile svuda, jer ja ne stignem da to uopšte, a kad stanem, to je već prošlo, u smislu. Tačno. Tako da nekako ovaj njen savjet i želju bi stvarno volili da u sledećoj godini onako... I svjesni smo toga. Svjesni smo. Apsolutno. To je najvažnije. Svjesni smo i to je ono što je Dušan pričao, da će iduća godina biti stvarno jako dobro, jer smo svjesni toga i to želimo promijeniti, jer mislimo da dugoročno nije dobro. Znaš, tako dakle, mene mama sjedne i kaže, joj, ma, ti i Dušan stvarno ne znate živjeti. Ja kažem, da. Super, hvala. Da, kao je, i to. Dobri, ali stvarno smatram da je i to jako bitno, kao što umeš dobro da radiš posao, umeš dobro da vodiš biznis, mislim da je jako bitno da umeš i da živiš, što evo, mi ne znamo. Ja volim da kažem... Hoćete ja to menjati u 2020? Pa, volim, da. Naravno. Ja ti mi deliš ta koja je spremna za promeni, da će to da promeni. A ja koji samo kažem, malo nastavim isto. To. Zašto nisi naučio da kažeš ne? Moram da ti priznam, kakav sam bio, mm-hmm. sad sam super. I znaš šta je, moje jedno veliko ne... je tamo ova gospodica Neda, jer ona umjesto mene dosta, evo vidiš me telefone. Ozbiljna je, danas je ozbiljna da, u poslu. Pogovaram o tebe ovde, da. Znaš šta, smatram, ja volim da budem jako realan i prema sebi i prema drugima. Ja ne mogu sad da kažem, wow, prezgodan si Dušan, nekad nisam godinu dana ušao u teretanu. To mi je mana, neće da me to ograničava u životu, ali je to nešto što je evidentno, znači nije to. Tako isto je evidentno šta dobro radim, šta dobro ne radim. I shvatio sam da ta neka komunikacija mi je bila najveći problem sa ljudima, jer zbog količine posla ili nisam odgovarao na mailove, ili nisam javio na telefon, ili sam sve prihvatao jer mi tako bilo ja u brzini. I nekako smo, moment kad je došla Neda, došla je pre 4 godine, verovatno, znači 4 godine već radimo, jedan ozbiljan deo posla je preuzela ona, mm-hmm. I kažem, ako je preuzela, jer ne može ni čovjek da sve apsolutno radi sam. Može, ali ne treba. Da. Ne treba. I nekako sam shvatio da je to moja mana i našao sam pojačanje u tom smislu. I imam taj deo. To ti je vezano, dakle, za posao. Za posao. Ja, da, meni ne da izrečito zabranila da ja dogovaram snimanja, jer i sve što ja dogovorim radimo besplatno. Ja se, ali uopšte se... Može. Ali se ne šalim, nije kao ja stvarno sve što smo radili ove godine, sam ja, besplatno, sam ja dogovorio. Jer me znači, zovu... Znači, ne da je ta čvrsta ruka. Ne da je ta koja u stvari sa klijentima pregovara, sve dogovori. I mislim da je to isto... Da je to jako bitno i mislim da sam dosta bolji u ne, ali da, kao što kaže Bixi, mogu da budem još, stvarno, još bolji. Još. I bit ću Bixi obječa. Evo, tu je Emma koja će da te gura. Da. Da sledeću godinu nekako više uživate i da živite, kao što i mama Bilja kaže. Da. Njih dvoje su meni toliko zabavni, toliko ste slatki i to mi se mnogo dopada da dvoje mladih ljudi mogu jedno drugo da prate u stopu, bez trzavica, kako izgledaju vaše svađe? Sigurno i to ih zanima, sve ove ljude koji će da gleda, jel da? Hoćeš ti? Ajde ti. ja bih rekla da su naše svađe... Nema toliko baš da su svađe. Nisu to nikad se mi nismo svađali, nisu da smo svađe, se derali. Kao da smo se derali, da smo onda nismo pričali 3 dana. Ne. Nije se desilo, hvala Bogu, nadamo se da neće. Nije da nismo pričali, ja to odmah rešim. Do njega, da. I ne ostavljaš za sud. Kako bi, pa ja bi pretrpila. Ja sam tako, kao bi ostavila za navečer. Katastrofa. ne bi mogu da izdržim, to mislim. Ne, pa naša svađa uglavnom izgleda tako da tipa... 10 minuta šutimo, mm-hmm. i onda kao sjednemo i onda, ajde šta je bilo? I onda kao on meni, pa ja njemu kažem šta je bilo, pa on. I na kraju, naravno, da je, kad tipa 10 minuta pričamo, onda se ovako pogledamo i kažemo, dobro, sad je ovo već glupost. O čemu pričamo, stvarno, tipa ovo već nema smisla, jer znamo dakle. Jedan i drugi da je to neka sitnica koja se ovako riješi i prešli smo na neku stvar koja je to opće nebitna sa prvom početnom, možda oko koje smo se... nismo saglasili i onda nakon 15 minuta kažemo dobro, ajde, nastavljate dalje. Nastavljamo dalje. Dušane, šta te u životu više pokretalo, kritika ili pohvala? Rekao si jednom prilikom, rad na sebi i rad pokazuje sve, a ne priča.
Mene je kritika me više pokreće, koliko god to zvučalo bolesno, možda u smislu kao da si malo lud. Mene pa ne bih joj rekao lud, ja mislim da si stabilan i da umeš da prihvatiš, znači to i da ispravljaš. Ja nikad nisam ulazio u raspravu sa ljudima koji su me kritikovali. Vidi, razlikuje se konstruktivna kritika, razlikuje se kad neko hoće da te izvređa. Da, tačno. I nekako, i prestam ulazi u rasprave kad neko hoće da mi izvređa, sad više ni to, jer stvarno mi je više nebitno. Toliko imam posla i toliko imam mnogo godina već da ja bi sad za nekim, jer neko stvarno to što misli, on to misli. Ne mogu ja sad da skoro, to mi je najbolja, to mi je fenomenalna. Skoro pre 6 meseci. Ne, ovo je bilo 2021. Nije tako skoro. Bili smo u nekoj proslavi, neka devojka je bila tu koju ja ne znam i tako smo mi tu svi sedeli, ona je stomatolog, ona je samo prišla i rekla, mislim, meni su i zubi baš užasni. I ja sam se prvo zbunio, ja kažem, molim, uopšte nisam s njom pričao, ona kaže, mislim, baš katastrofa. Ja kažem, ali najiskrenije sam rekao, ja kažem, kako ja tebi mogu da pomognem sad ovde? On je kao, kako misliš da me pomogu? Ja kažem, pa ne znam šta sad, ako sebi je katastrofa, ne znam šta ti s tim da radiš, tim mišljenjem, okej. Mislim, idi, razumeš, i stvarno kad tako to shvatiš da je to, šta sad da radim? Tako da, ali kritika u smislu poslovna, volim da je čujem i odradi me na odlično uvek. Na odlično. Na odlično odradi i odnaša me, ne još odlično odradi, dobar rad drugih ljudi. Ja kažem neki da je moj kolega, da li u fotografiji, da li u influensu, da li na YouTube, bilo gde, kad uradi neki dobar projekat, oduševim se, kažem, hoću ja sad još bolje, pa onda ja uradim bolje, pa onda on uradi ili ona bolje i mislim da se tako u stvari raste. A Ema, u svetu ovog influensa, da li je teže muškarcima ili ženama, gde je sujeta veća? Jao... U svijetu influensa, generalno, mislim da je ženama lakše, poslovno. Mislim da ima puno više prilika, puno više sponzora, puno više žena prati i njega i mene. Nekako su žene te uvijek i po statistikama, mi imamo više žena na Instagramu. Tako da mislim, generalno u poslu da je ženama u ovom dijelu posla influencinga lakše. A što se sujete tiče... Postoji uvek ta sujeta? Postoji uvijek. Postoji, ja mislim, i kod muškaraca i kod žena. Čini mi se da više u muškom influensu postoji. Pa možda zato jer ih je manje, znaš? Da. Možda zato jer ih je manje. Koji je recept da se istakneš, izdigneš i da budeš drugačiji i prepoznatljiv? Pa samo da budeš drugačiji i prepoznatljiv i da radiš nešto svoje. Da ne gledaš, ona je to napravila tako, pa ću i ja vidim da je dobro prolazi, pa ću... Ne, i sve, ja sve što sam radila i što se nadam da ću nastaviti raditi je da radim po tom svom feelingu. Znači, ako sam se jutro probudila i želim snimiti za story to i to jer mi se snima, to ću snimiti. I ono što sam naučila je da ljudi, koliko god je to preko Instagrama i to... Niko zapravo ne zna šta se događa, ljudi jako osjete tu energiju i znaju. Oni točno znaju kad je nama loš dan. Oni znaju kad nas nema da nešto nije okej. Tipa, ljudi osjete kad je neko fake. I to, ljudi, ti isto sigurno znaš nekog koga gledaš pa kažeš, znaš, zašto je ovo objavio, kako je ovo stavio, baš nije iskren. I tako svi ljudi vide. I to se jednostavno osjeti. I zato je bitno da radiš po tom svom feelingu, da radiš nešto iskreno i da radiš po svom. Jer nije nikom interesantno da prati sad 14 istih influencera. Tačno, tačno. I to ih razdvaja, to ih izdvaja zapravo. Da. Da se ispravim. Koja je tajna... Zdrave kose. Koja je tajna kvalitetne veze? Podrška, uzajamna, poverenje? Meni je, kod nas, mislim da jako dobro funkcioniramo, zato smo jako slični. Jako smo slični. Ja uvijek kažem, Bože, kad bi ja bila muško, bilo bi Dušan. Tipa, tako se osjećamo. Toliko imamo nekih stvari koje iste volimo raditi, koje nas isto vesele. I onda, znaš, kad se ja veselim, nekoj sitnici nebitno to što idemo kupiti ukrase za jelku, a veseli i njega, samo nam je još draže te neke stvari raditi zajedno. Tako da, mislim da je jako bitno za vezu da kliknete kao ljudi u smislu da sve možete raditi zajedno. Tačno. Ja s njim mogu i plakat, ja s njim mogu gledat film koji god želimo, ja s njim mogu se voziti u autu 15 sati, ja s svojim čovjekom stvarno mogu raditi sve i bit će nam lijepo. Tako da to mislim da je bitno, naravno, za povjerenje i te stvari, da iskrenost, da ni ne pričam. Ali, da, šta bi ti rekao?
Šta bi ti Dušane rekao? Ne, stvarno je ovako, ovo sve ovako lepo rekla. I apsolutno se sa tim slažem i stvarno mislim da je jako uvek bitan, pored toga, razgovor. Da se non stop razgovara i da se non stop priča. I da nekako ne zaboravite jedno drugo u svetu ludila i brzine i svega, nego da jednostavno se uvek vratite na to početno kad ste se upoznali i kad ste krenuli. U smislu da, da ne bude nikad... Da nikad u stvari ne prestane ta iskrena iskra koja se desila na početku, da. Znaš, nego da jednostavno stvarno održavate tu vezu na svim poljima. E, još nešto, no šta, da ne izgubiš i sebe. Tačno. Ja, apsolutno, bravo. Da ne izgubiš sebe, jer onda će ti početi ići druga osoba na živce. I sigurna sam da su svi nekad bili u toj situaciji gdje imaš osjećaj kao da ovisiš o nekom i kao da si izgubio sebe i sad kao samo se povezuješ s tom nekom osobom i to je to od tebe, a svi mi smo imali neke živote prije naših veze, prije našeg zajedničkog života i svi smo imali neke prijatelje prije, znači ne može se tebi, niti ko želi da mu se život okrene totalno, naravno, da će se promijeniti, naravno, da imamo neke svoje rutine, ali ne smijem zaboraviti svoje prijatelje, ne smijem ja zaboraviti svoje prijatelje, neke stvari koje smo radili prije naše veze, ako oni ide, ne znam, s prijateljima na skijanje, bez veze sad, kažem primjere, ne smije se to zaboraviti, jer onda će se tako gomilat i onda će se desiti neki problem sigurno, tako da mislim da je to jako, jo, jako ljudi, divni ste. Došli smo pred kraj. Želim da budete stvarno primjer svim mladim ljudima kako i posao i ljubav mogu da funkcionišu, da dopunjujete jednu drugu u 2024. godini, da živite, kao što bi mama Bilja rekla, i da budete stvarno primer svima kako do uspeha uz osmeh, uz trud, uz rad i uz podršku i poverenje. Mnogo vam hvala, nadam se da ste uživali. Hvala da vam je bilo lepo. Hvala, bilo je divno. I želim vam da uživate u Zagrebu za Božić. Hoćemo definitivno. Hvala tebi, hvala tebi na pozivu i uvek mi je tipa baš lepo da s tobom pričam. I nekako da li je to u emisiji, da li je to van emisije, mi ovako identično pričamo ljudi i van emisije. Tako je. I nekako ovo sam bukom sad shvatio kao jutarnju kafu. Znaš, ono sada smo spričali, smo se, evo moram samo da krenem sad za kraj, pošto nisam to rekao Nedi, da snimamo mu danas, zaboravio sam. I jutro se mi čujemo, ja jedva otvaram oči i govorim jer smo bili ovdje do kasno. Ja kažem, i nisam rekao šta snimam, nego sam rekao idemo u studio, snimam emisiju. On kaže, samo ti je još emisija danas trebala. Ja kažem, idem sa Nemanjom, snijem. On kaže, a onda je u redu. Ali kao stvarno je to drugačije, znaš, nekako stvarno tako da... Mnogo vam hvala, podijelite se. Ljudi, uživajte, veselite se, šta da vam kažem, i odmarajte se. Potrudit ćemo se, daćemo se od sebe. Hvala ti. Hvala ti puno. Hvala.